Sa penzijom od 9.000 dinara ne mogu da imam ni elementarne uslove za život. Bio sam inženjer, ratovao, ostao bez posla. Nemam nikog svog, nemam krov nad glavom. Dobro je ovde, samo kad bih mogao da zaboravim sve što sam prošao. Rekao nam je bezbojnim glasom muškarac čije godine ne bismo mogli da odredimo po izgledu borama izbrazdanog lica i očima bez jaja. Nije želeo da ga snimamo, niti bilo šta da izjavi u oko kamere. On i slični njemu, koje je život negde sapleo, da li zbog pogrešnog koraka ili što su kolena klecnula, prepušteni su sami sebi, jedini spas im je da predahnu i pronađu mirni kutak u prihvatilištu. Srednjovečni i oni stariji izgurani su iz okvira normalnog života i pripisano im je zajedničko ime beskućnici. U domu Crvenog krsta u Maloj Krsni sa prvim hladnim danima prihvatilište za beskućnike je već, što se kapaciteta tiče, puno. Sve je dobro. Sve. Koliko dugo ste ovde? Pa ne znam, ja sam došla da lečim ruku. Bila mi bolesna, pa treba da idem, nema ćerke da dođe. Ako će, nek dođe. Ako neće, kako će. Šta mogu? Prihvatna stanica radi, započela je sa radom 2004. godine. To je projekat koji nosioc projekta je Centar za socijalni rad. Partner na projektu je Crveni krst i naravno uz finansijsku podršku budžeta našeg grada. Sa prvim zimskim danima, odnosno hladnijim danima, kapacitet prihvatne stanice bude popunjen. Imamo 5 soba. Znači 20 ležajeva. Naravno, ležajevi su montažnog tipa, tako da ne daj Bože da se ima potrebe za većim smeštajem, za smeštajem većeg broja ljudi, mi onda montiramo ove krevete na sprat. Kapacitet prihvatne stanice treba da se poveća i da za potrebe našeg grada, odnosno našeg centra za socijalni rad, je u zimskim uslovima malo. Takođe, iz susednih gradova Smederevske Palanke, Velike Plane, Požarevca, vrlo često imamo korisnike na smeštaju. Ljudi su ovde privremeno smešteni, trebalo bi smeštaj da traje do 2 meseca, ali često se produžava i duže dok se ne pronađe ovaj neki trajni oblik zaštite. To podrazumeva naravno smeštaj u četvorokrevetnim, uglavnom u četvorokrevetnim sobama, održavanje njihove higijene što se tiče sobe, posteljine, pranje njihovih ličnih stvari, 3 obroka koja su obezbeđena kuvana u našoj kuhinji i, da kažem, jedan minimum egzistencije za svakog čoveka. Nalaze se izvan sveta gde se samo Bogu mole da prežive. Dogodio im se život i odveo ih pod vedro nebo. Da li je sada više uopšte važan uzrok kada tako teško plaćaju posljedicu? Ali možda među nama ima onih koji bi svojim donatorstvom pomogli da im ovo malo dana pred smiraj života protekne, ako nikako drugačije, sa punim stomakom i u toploj postelji. Tu smo se sastavili lepo, opet razgovaramo i bilo.